nikad prljaviju kampanju nisam video nego ove godine. Ali mi ostavimo dosledni, onaki kakvi jesmo. U principu nismo prljali ruke. Svako ima pravo na svoj izbor. Teško je ostati svež i ostati radoznao, a mi smo to uspeli. Jer upravo pripremamo novi CD, što je jako lepo i radujemo se svakoj nove pesmi koju napravimo.